izađite, imam sastanak. Vraćaj pare. Gospodine, da li vi čujete što vam ja govorim? Dobro. Ovaj jedan stan smo ispraznili, ovaj drugi nismo dobili ili stan ili pare. Jel vas to nešto svrbi? Ili ste izvadili pištolj da biste me uplašili? Ja rekao. Gospodine, mnogo gledate filmove. Stan koji ste ispraznili vodi se na drugog. Treba vam dokaz o vlasništvu i bombonjera kad dolazite kod dame. I da kucate. A to što ste izvadili... Znate možete... li vi s kim razgovarate? A znate li vi s kim razgovarate? Znaš li ti s kim razgovaraš? Znam. S nekim koji je naučio da izvlači pare pomoću pištolja. Ali ovde su dva specijalca. Toliko da znate. Gospoda iz bezbednosti. Ovaj! A ne, to je gorila. Stvarno. Gorila! Pazi, jeli? Siruse, pazi. Pazi, gorilo. Nemojte, gospodine. Gorila! Gospodine, nemojte.